Kako je to sada saranje sa Alcom Lucas? Pa mi se družimo inače ovako privatno i viđamo se na svirkama i Jace je čovjek koji pre svega ceni muzičare. Znači, ceni dobar bend, to mu se dopalo kod nas kako mi to sviramo i izašao nam je u susret da odradimo duet, pošto generalno on je poznat po tome da je radio dosta dueta sa ljudima i da na neki način tako ljudima pomogne. Znači, nije na neki način, nego uglavnom, pošto je tako velika zvezda, svaki njegov duet je bio jako uspešan. Putem našeg izvršnog producenta Saše Mirkovića smo svi zajedno došli neku ideju i na neki razgovor, sastanak. Aca je obe ručke prihvatio to i eto, odradili smo to i snimili smo jedan ovako simpatičan spot za tu pesmu, ali što je najbitnije, pesma se dopala publici i to se uveče svira. Postoje veliki hit. Da, da, da. Pa mislim, ja ne znam koja pesma u kojoj Aca Lukas trebao nije hit, ali ovaj... Ali pre svega najbitnija je ta stvar što smo mi s onim prijatno dobri družimo se i što tu ima stvarno, pesma se zove Drugovi, album se zove Drugovi i generalno mi jesmo drugovi sa njim, znači stvarno to je tako. Znači kolegijalnost na estradi postoji. Kako da ne? Da, mi nemamo stvarno, svi non stop postavili neko pitanje, poređenje da sad nabrajam nekih bendova kao da li vi sa njima ili ne, mi smo sa svima super. Čak ta emisija Petkom u dva koju smo svirali na televiziji Pink dve godine, znači nema nikog da neko nije se pojavio u toj emisiji, znači svi su bili sve zvezde sa ovih prostora i iz Hrvatske, znači svi se već jako dobro poznajemo, mi imamo naše neko tržište gde mi radimo i ne vidimo nikog kao nikakvu konkurenciju, niti ono, to je muzika, za svakog ima posla. Znači, to je ono, to je tamo. Najmerodavnije je ova naša promocija drugog albuma. Znači, mi smo planirali da pozovemo 80-ak ljudi, naših prijatelja, saradnika, kolega. Mislim, ali se na promociju pojavilo 250 ljudi. Tako da i tu uglavnom, znači, sa estrade. Iako je tu noć bilo još dve promocije, tako da je stvarno, prezadovoljni smo, znači, eto, ljudi nas uvažavaju i družimo se. To je najbitnije, mislim, kolegijalnost pre svega. Znači, stvarno, to je dobro. Mislim, da u našoj poslu stvarno ne treba da imamo. To je muzika, nije to trka na 100 metara sad, ko je... Mada ti bi mogao na toj bicikli da se... Ne, brat, ja jedva držim noge na njoj.